Nemoj, Nina, mene sa. Nemoj. Ja ne se volim s njim, a valja ima tvoga. Pa kad umreš da gledam. Pa, jes. Brn. A, zavar, hvala s njim. Ja volim da gledam da ima ovom mamu, kako to bi. Pa je poli i bona onim protiv uši. Oni na popu ti više da se uvijek se gleda.